100 miliona. Ćao svima, ćao ljudi moji. Ovo je poseban KS vlog za 100 miliona pregleda na mom Jomla KS kanalu. Bilo je teško doći, bilo je mnogo kritika. Nemoj tako, nemoj ovako, nemoj onako. Mnogo su kritikovali, svi su mu govorili kako treba. Ne rade se tako pesme, nemoj pesmu o gajbi punoj piva, nemoj pesmu o kolima, nemoj pesmu ovo, nemoj ono. Ali ja sam radio ovako, a za te kritike me zabole, zabole me ovaj moj veliki stomak. A šta ste mislili da ću reći? Ne. Nema psovki na ovom kanalu. Ovo je jedan veoma mnogo kultura kanal. Ovih 100 miliona je meni donelo mnogo lepih stvari što se tiče muzike. Mnogo hiljada kilometara, mnogo nastupa, saradnje. Ovi pregledi su me doveli do saradnje sa veoma ozbiljnim kompanijama, kao što je Collegium Mondial Travel, s kojima, kako vidim, kroz narednih par godina poputovaću veliki deo sveta. Moje ime, Jomla KS, se našlo na ovakvom jednom plakatu. Pored svih ovih imena, napravio sam saradnju sa MR Booking agencijom koja mi je donela toliko nastupa. Neverovatna saradnja, sarađujemo već 4 godine i mislim da ćemo zauvek sarađivati. Napravio sam saradnju sa firmom Interplan koja je organizovala moj nastup gdje je bilo 11.000 ljudi. Ej bre, pa to nije zdravo. Nije kraj. Sada krećem još jače, još bolje, još više od srca. Toliko sam raspoložen da smatram da sam na početku i novi početak je pesma Gol. Znači, to je prava jedna zajebancija, pravo nešto što se meni stvarno sviđa i što radim od srca. Radio sam ovako, radio sam onako. Kako sam počeo, koliko godina slepac pesma sa Nidžom Blejom. Sada 100 miliona kasnije, nastavljamo dalje. Od sada na ovom kanalu bit će malo više vlogova, malo više zebancije, malo više neozbiljnosti, jer sam ja takav neozbiljan. I zabole me ovaj moj veliki stomak. Čekaj, nisam ništa ni rekao. Najzad za široku masu da razjasnimo šta znači KS. KS znači klasične seljačine. To je rap grupa s kojom sam počeo ovo da radim. Mnogo mi znači to klasične seljačine. Morao sam da ostavim to KS. Nastavite da pratite moj kanal. Kliknite taj subscribe. Trenutno sam prešao 140.000 subscribera. Što je bilo jako teško. Ali sada sve ide lako jer imam vas.